Narodni poslanik Dragan Todorović želi da govori o povredi Poslovnika i dobija reč na osnovu člana 100 stav 1. Izvolite. Dame i gospodo narodni poslanici, ja hoću da ukažem na neregularnost načina kako je počela 10. sednica. Možda je dobro što ste vi, gospođo Čomić, tu, pošto vi poznajete Poslovnik i verujem da, ćete ga tumačiti onako kako piše. Ja sam, kada je prekinuta sednica, tražio reč po Poslovniku. Nažalost, nisam dobio i ja sumnjam da postoji mogućnost manipulacije da se u određenom momentu prilikom prijavljivanja odbija da se da reč poslaniku koji je traži. Baš zbog toga što je sednica prekinuta na neregularan način. Gospođo Čomić, ja ću vam pročitati zbog vas, a i zbog poslanika, i zbog gledalaca, da vam kažem kako je moguće prekinuti sednicu. Član 98. kaže: predsednik Narodne skupštine prekida na rad Narodne skupštine kada utvrdi nedostatak kvoruma na sednici Narodne skupštine dok se kvorum ne obezbedi. To se dešavalo u više navrata, ali ste uspevali uz pomoć štake da dođete do kvoruma. Drugi stav: predsednik Narodne skupštine može odrediti pauzu u radu sednice Narodne skupštine da bi se izvršile potrebne konsultacije ili pribavilo mišljenje. Ni to nije bio razlog prekida 9. sednice. Četvrti stav: predsednik Narodne skupštine prekida rad Narodne skupštine i u drugim slučajima ako to Narodna skupština zaključi. Ni to nije bio slučaj jer skupština nije donela nikakav zaključak. Ima peti stav: predsednik Narodne skupštine obavestiće narodne poslanike o nastavku sednice. I ja vas, gospođo Čomić, pitam da objasnite i građanima i poslanicima kako je prekinuta 9. sednica, na osnovu koga člana. Vreme koje vam je raspolaganju za izricanje povrede Poslovnika je iskorišćeno, zahvaljujem. Nema povrede Poslovnika, i vi i ja, znajući dobro Poslovnik, znamo da ste zloupotrebili pravo koje poslanicima na osnovu člana 100 omogućava da ukažu na povredu Poslovnika nastalu neposredno nakon, odnosno pre nego što se poslanik ili poslanica javili da na povredu ukažu. U vašem obrazloženju ni jednog trenutka se ne dotičete današnjeg toka sednice, niti smatrate da je u toku današnjeg dana Poslovnik povređen u bilo kom trenutku, te vas molim da ne zloupotrebljavamo pravo koje se, na reč koje se dobija na osnovu člana 100. Narodni poslanik Miloš Aligrudić želi da govori o povredi Poslovnika i dobija reč na osnovu člana 100 stav 1. Mislim da ste povredili Poslovnik time što kad ste nastavili sednicu koja je bila prekinuta, mislim da je povreda nastala jutros, da ste bili u obavezi da obrazložite prekid sednice. Dakle, ne govorim o onome što se desilo pre neki dan, nego o onome što se dešava jutros. Vi ste sednicu mrtvi ladni nastavili, a da uopšte niste objasnili pod kojim okolnostima se ovo događa. Mislim da ste u odnosu na član 27 koji se obavezuje da se starate o primjeni ovog Poslovnika, duži da nam date objašnjenje. To je najmanje što se traži od vas i mislim da bi to morali da uradite. Zato i mislim da ste prekršili opštu odredbu člana 27 Poslovnika. Hvala vam. Nema povrede člana 27, narodne poslaniče. Vaše obrazloženje se i ne tiče povrede člana 27. Sednica je danas otpočela u skladu sa članom 27 sa staranjem o redu. Prisutni su predstavnici vlade, postoji kvorum. Sve odluke koje je Skupština donela, donela je po odgovarajućoj proceduri. Tako da vas molim da ne zloupotrebljavamo pravo koje imamo da govorimo o povredi Poslovnika i kada to pravo dobijemo da zaista govorimo o povredi Poslovnika. Narodni poslanik Dragan Todorović želi da govori o povredi Poslovnika i dobija reč na osnovu člana 101. Reklamiram povredu člana 104 i gospođo Čomić, ja apelujem na vas da ne ponižavate ni Skupštinu ni poslanike. Ja sam vas kao predsedavajućeg vrlo konkretno pitao po kom članu, na osnovu kog člana je prekinuta
deveta sednica. Da li je bilo povrede poslovnika ili ne, mi ćemo zaključiti ako nam vi kažete na osnovu kog člana poslovnika je prekinuta deveta sednica. To je jedno pitanje koje sam vam postavio i ja vas molim najuljudnije da odgovorite na to pitanje. Drugo pitanje koje sam vam postavio tiče se mogućnosti manipulacije da se određenim poslanicima u određenom momentu ili svakom poslaniku u određenom momentu ne da mogućnost da govori, jer jednostavno kad ubacite regularno karticu, pritisnete ove dugmiće u jednu ili drugu ili treću poslaničku jedinicu, ta kartica se ne prihvata. I to su očigledne manipulacije. To se graniči sa nečim što nikada u ovoj skupštini se nije dešavalo. Jer ranije smo bar imali pravo da tražimo reč pa da nam odbijate, ali se to vidi. Ostaje evidentirano. Sada ni takvih mogućnosti više nemamo. Jednostavno, vi nas izbacujete iz ovoga elektronskog sistema na najjednostavniji način i tako pokušavate da prikrijete te prljave stvari koje radite. I ja mislim da nije u interesu Skupštine Republike Srbije. Jeste u vašem interesu možda trenutne većine, ali stvarno ovakav teror do sada nije postojao. Vi onemogućavate poslanicima u momentu kad kršite poslovnik da ukažu na to. Poslaniče, vreme koje vam je na raspolaganju za izricanje povrede poslovnika je iskorišćeno. Narodni poslanici dobacuju da se ne čuje. Rekla sam da je vreme koje je na raspolaganju narodnom poslaniku iskorišćeno. Zahvaljujem. Narodni poslaniče, nema povrede člana 104, a s obzirom da očigledno niste konsultovali član 100 pre nego što se javljate za reč, evo kako on glasi. Član 100, prvi stav. Narodni poslanik ima pravo da usmeno ukaže na povredu u postupanju predsednika Narodne skupštine, odnosno predsedavajućeg, ukoliko smatra da ono nije u skladu sa odredbama ovog poslovnika, a učinjeno je na sednici Narodne skupštine koja je u toku i to neposredno po učinjenoj povredi. Ja vas molim da po drugi put ne zloupotrebljavate pravo koje vam član 100 daje i ja vas molim da ne dobacujete. Dakle, u prvom javljanju govorili ste o nečemu što smatrate da je povreda, što se dogodilo pre nekoliko dana, a nije se dogodilo danas. Za vaš zahtev da meni postavljate pitanja, ja vas upućujem na član 235 i vreme koje je na raspolaganju svim narodnim poslanicima utorkom i četvrtkom, pre početka zasedanja, da se postavljaju pitanja na koje su obavezni da odgovore. Narodni poslanik dobacuje po kom članu je prekinuta sednica. Ja vas najozbiljnije upozoravam da posle ovoga, jer trenutno vi kršite član 104, dobacivanjem i odbijanjem da prestanete da vršite nasilje nad procedurom. Dakle, upozoravam vas da ću biti primorana po istom članu 100 da vam izreknem mere. Narodni poslanik dobacuje da mu je dovoljno da ovo građani Srbije gledaju. Ja se nadam da građani Srbije umeju da gledaju šta je nasilje nad procedurom i šta je ometanje rada i šta je smatranje da neko od nas ima više prava nego neki drugi. Izvinjavam se građanima Srbije za svako nasilje nad procedurom i za svaku nepristojnost koju su imali prilike da gledaju u toku televizijskih prenosa.